Braći i sestre, šta je cilj hrišćanskog života? Cilj hrišćanskog života je da zadobijemo blagodat Duha Svetoga. I to što, u što većoj količini. Kao što je to primer današnje svetiteljke koju danas slavimo. Zašto smo se svi obukli u crveno? Zbog plamene ljubavi koja je Sveta Petka imala prema Gospodu. Pa se nakupila toliko Duha Svetog da i dan danas prosvetljuje ceo Balkan. Bila je u Carigradu, pa je bila u Trnovu, pa je bila u Beogradu, pa je sad u Jašiju. I ceo Balkan i dan danas se hrani i prosvetljuje blagodaću Duha Svetog koje je ona nakupila svojim smirenim životom, svojim podvizima, svojim trpljenjima, svojim molitvama. Treba da koristim vreme kako treba, jer je vreme zlo, su vremena zla. A neprijatelj čoveka i otac laži se trudi da nam sve drugo stavi u prvi plan, da ovo zaboravimo, da stalno zaboravimo šta je cilj našeg života. I da sam stalno preokupirani nekim drugim stvarima, nekim drugim brigama ili svojom gordošću, pa da onda smo zaslepljeni da ne vidimo šta treba da radimo. Znači, šta su mudre devojke? To su one duše koje se tako spremaju kao naša Sveta Petka, koje koriste vreme kako treba. Znači, svaki trenutak iskoriste da zadobiju malo blagodati. A kako se zadobija blagodat? Pa najlakše se zadobija molitvom. Molitva nam je uvek pristupačna. Ne moramo samo u crkvi da se molimo. Možemo i kod kuće, možemo i na autobuskoj stanici, možemo i kad putujemo, možemo i kad mesimo hleb, da se molimo, pa će taj hleb da bude sladak, kao Gospod. A ako pustimo misli da vrludaju, onda će satana svašta da mu baci u glavu, umjesto da bude sladak, hleb se ispadne gorak. Kakvi su da misli, takav nam je život, rekao je starac Tadej. I to je stvarno tako. Ako puštamo satana stalno da nas vara, da nas, e onda mi odstupamo od ovoga cilja i zaboravljamo. Imamo stotinu nekih drugih ciljeva. Te da dete upiše fakultet, pa da doktorira, pa da ovo, pa da ono i tako dalje. Ne razmišljamo šta je volja Božja i da li je to volja Božja i tako dalje i tako dalje. Hoćemo ono što mi hoćemo. I onda se upletemo, što kaže, kao u paukovu mrežu. Muva kad se upleta, nas se koprca, ali sve dublje i dublje upada. I zato onda zaboravljamo. Radimo dobra dela da bi nas drugi videli, da bi nas pohvalili, da bi pisalo naše ime kao dobrih priložnika i tako dalje. A šta je u našim dušama i srcima? To je pitanje. Oni koji su bili najsvetiji, kao sveti Andrej Radivoje, on je krio svoje dobra dela. Znači, kada je dao prosjacima hleba, onda ih je gađao kamenjem da ga ne bi hvalili. A mi samo hoćemo pohvale. Niko neće kritiku. Čim dođe neka kritika, odmah se uznemirimo, ceo svet se ruši oko nas. Hoćemo pohvale. E pa onda smo mi lude, svi smo lude devojke. Jer one su bile dobre. Znači, dobro delo je što su bile devojke, da su device. To je veliko delo pred Gospodom. Ali su radile stvari da bi ugodile čoveku, da bi dobile od ljudi pohvalu. I zato su lude, zato su njihove lampe bile ugašene. Znači, nisu zadobijale blagodat Duha Svetoga. Šta ćemo dobiti ako radimo? To je zemaljska trgovina. U zemaljskoj trgovini nagrada je ta pohvala od čoveka.
ili a da nam čovek uzvrati. Ako nešto radimo, da bi nam neko uzvratio, onda nemamo ništa sa neba. Nemamo nagradu sa neba od toga. Zato je Gospod je rekao, kad daješ pozemnicu, ne traži da ti se vrati. A mi pošizimo kad nam neko ne može da vrati. Pa dođemo u crkvu, pa hoćemo na sudovi, tako dalje. A Pavle je govorio u svoje vreme, znači to je prvi vek, kaže, zar vas nije sramota da idete u bezbožne sudove, zar nemate nekog pametnog između vas da dođe da presudi. Takva su vremena, niko danas ne može da garantuje ni za šta, niti može da vrati sigurno dug, jer danas je jedna situacija, sutra je druga. Svi mi se nadamo na ono kako je danas, a sutra se promeni i sve ode u drugom pravcu. Kad bi svi svima oprostili, onda više ne bi bilo dugova. I opet bi svi krenuli iz početka i sve bi bilo dobro. Ali mi se ljutimo na dužnike, a mi smo najviše dužnici. Svako od nas duguje 10 miliona evra. Gospodu, figurativno, za naše grehe. Ne možemo mi to da platimo i da vratimo ničem. Nego samo može da nas Gospod spase milošću svojom. Šta kaže tamo? Zakon je bio vaspitač. Zakon je da, da se upoznamo, da znamo, da shvatimo šta je dobro, šta nije dobro. Ali plodovi duha su mir, krotost, ljubav, radost, dugotrpljenje. Za takve nema zakona. To je nova nauka, to je novi zavet zašto je Gospod došao. Ne da nam utvrdi tvrda, pretvrda pravila, pa da se sa tim borimo, nego da dođemo do ljubavi i da prevaziđemo sva pravila. Da budemo mudre devojke, naše sestre, da se potrudimo kao što se naša Sveta Petka potrudila. Da nam bude uvek svetao primer i svi sveti naši. Pa da se svi zajedno nadamo u času našu. Recimo, svi sve duše od svegoma svoga, recimo. Gospodi, pa mi je Bog. Božo, Tata, naših mojmacu, sliši pomodu.